Miodrag Đokić dolazi iz Niša, ima 17 godina. Krenuo sam ja, mlad u ovaj grad, s nadom da ću biti. Ovaj mali dobro peva. Pesma Darka Lazića, Čemu ovo sve? Sjaj me čeko. Pa sam svima zbogom reko. A sad sam sam ovde ima. Sve. Bravo, sine. Tebe majka drugom sprema, meni nazad više. Super, zadovoljan. Čemu ovo sve? Donela mu je Darko Lazić, 4 glasa, to jest pesma Darka Lazića. A sada Bogovi zemljom hode, Ljuba Aličić, druga pesma. Za sada samo još Ana i Đorđe nisu pritisnuli taster, ali sa ova 4 glasa on je već obezbedio baraž ako se niko ne povuče, ako ne otkaže. Ne bi trebali, ja se nadam da ćemo sa svih 6 da prođemo. Veruje, Bogovi zemljom hode, jer tako anđela bogovi samo rode. Zbog tebe veruje, bogovi zemljom hode, jer tako lepu bogovi samo rode. I umreti mogu ako me ne voliš, i ozdraviti ako se on bavi muziku? Peva pomalo. Peva pomalo. Je to nešto iz familije, sa vaše ili... Pa nije. Ne, on sam... Sam. Da, evo, god se oduševljen, a? A svi glasovi ugašeni, a? A svi glasovi ugašeni, a goca i on... I umreti mogu, ako me ne voliš, i ozdraviti, ako ajmo tripice. Bravo! Bravo! Bravo, Miodraže! Bravo, Miodraže! Ovakvi nam trebaju! Idemo po redu. I jao, tako se peva u Nišu, šta da vam kažem. Tako se u Nišu peva. Pa čekaj malo, predstavljaj. Ja sam Đokić Miodrag iz Niša, imam 17 godina. 17 godina. E, to je... I šta da pričam dalje? To je 16-17. Da, da. To je 3 godine. Kako mi je namisla? Kaži mi, Đokiću, samo momena, šta se desilo u prvom krugu? I si dobio koji glas? Ne.
Nije. Znači, uzela te goca onako da ne ispadeš. Bez jednog glasa, jel' tako? Nije, nego smo ga mi kanalisali kod goce, pošto ne bi imala ništa. Eto, nije ajde. Tačno. Nije tačno. Pa je najbolje ide kod nje. Jako slatki, pa najbolji. Ti si razvalio. Na šta si najbolje dobio ovih šest glasa? Jedino ove pjesme što pjeva, ove iz prošlog vijeka i ovo, pa gdje će, što nisi nešto šlagere neke pjevo? Da se narod digne ovako, vidi ovo, ovo može ispast kod demonstracije kako spjeva. Čekaj, da idem ja malo u odbranu šlagera. Ne. Imali smo jednu malu, isto 16 godina koja je šlagere pevala fenomenalno, ali... A ne more ovako pjevaš. Kad neko nešto ume, kao što si ti večeras pokazao, onda tu ne možeš da ostaneš nem, to se jednostavno startuje. Čekaj, Đorđe, da kažem nešto. Čekaj da kažem, molim te, samo da... Super si, bre. Đokić je večeras bio fantastičan, hiruški precizan, bravo. Ja sam pažljivo, samo pažljivo. Eto, ja bravo, sam rekao, deci, sedit ćeš ti tu još malo duže. Da, da. Šta Jelena kaže? Fantastična boja. Za neko ko ima 17 godina, ti si dete još. Kakva boja od milion dolara? Ako se to bude razvijalo... Ako se taj tvoj lumen, ta boja, ti vokali, ako se budu razvijali u pravom smeru, ti si dečko budućnosti i grada i naše muzičke scene generalno. Naslednik Darka Lazića. Nije boja nikad. Drugačiji je. Ne zna Jelena šta je boja. Ali vidiš ga, vidiš kako Darko, evo, već ga vidimo ovako, polega. Već je počeo da se goji. Pa nemoj da se... I ovo je uzor 100%, evo. Pa nije, on sazreva ako muškarac polaži. Nemoj da se goješ, ali zato imaš boju. Ako budeš imao neko ko bude radio s tobom kako treba... Pa goca radi goca. Ne, mislim, u budu. Misliš Zahar? Mislim na menadžera. Mislim na menadžera. Ne, izvini, Goco, mislim na menadžera u buduće. Za pesme, za vođenje tvoje karijere. Ti si jako, jako mlad. Ima mnogo pevača koji mnogo dobro pevaju, ali fali im to. Ako budeš imao dobrog menadžera, dobre pesme, ti si van serijski talent. Dobro izdavačku u kuću. Miodraže, sve si ovo zaslužio. A sada čujemo Goca, čekajte. Ljudi, pa mora Goca završiti. Pa ja samo da dodam, on je školarac, znači uopšte nema neko pevačko iskustvo osim takmičarsko. Dete ide u muzičku školu i peva sve žanrove. On je mene molio da peva te, kako ja zovem, limonade, ja nisam dala. Jer kad neko ovako peva, takve pesme treba da peva, a on može sve da peva. I pop pesme, i romske pesme, i ove lagane šlage. Romske za sljedeći krug, romske. Sve mu leži, ali on treba, po meni, pomozite svi da kažemo, da se slažete sa mnom, da on treba da gaji ovaj stil, bar dok se takmiči, a kasnije neka sam izgradi ili neku produkcija odredi. O tom potom. Đokiću, 17 godina, brate, ti ubijaš. Aj zdravo. Ćao, care, bravo. Kakvi komentari, kakav vetar u leđa, kakav podstrek za naredni krug takmičenja. Svaka čast, Miodraže, samo napred.